dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo jedan zdrav i savršen dezert. Ukoliko vam se jede slatko, možete uvijek da napravite ovo. Sastojci koji su vam potrebni: 30 g višanja, 30 g malina, 30 g kupina, 30 g aronije ili što god vi volite. Stavit ćemo malo suve gružice i iseckat ćemo bademe. Preko toga ću vam pokazati kako da napravite svoju čokoladu od meda, kakaa i kokosovog ulja. Pa da počnemo. Sve sastojke stavimo u činiju. Malo gružice. Iseckala sam badem. I to je to. Ovo svo voće možete da kupite u zdravoj hrani. Jeftinije je nego ono frikomovo pakovanje. Sada pravimo čokoladu. Za čokoladu potrebno vam je kokosovo ulje. Potrebno vam je kakao. 2 kašike kokosovog ulja i 2 kašike meda. Stavimo 2 kašike kokosovog ulja da se otopi. Dve kašike meda. I 2 kašike kakaa. I sad to sve mešamo dok se napravi čokolada. Probajte. Prelepa je čokolada, lepša je od kupovnih. Od gore smo prelili čokoladu i dobili smo savršen ali zdrav dezert. Ukoliko vam se svidio, lajkujte, a ukoliko želite da vidite još ovakvih videa, prijavite se na moj kanal. Vidimo se u nekom od sljedećih videa. Ćao!